Oho, koliko različitih sladoleda, pogledajte! Čini se da već pretpostavljam šta hoće naša mala Mija. Ona će sigurno tražiti sladoled. Da, ja sam rekla. Odlično. Onda krenite da spremate. Srećno. Okej, moram da uzmem kuglu zelenog sladoleda. Stavit ću ga u kornet. Odlično. A sada vadim moju omiljenu igračku, krokodila. Potrebna mi je samo tvoja glava. Eto, stavit ću je na sladoled. Tako je. Vadim štapiće Poki. Od njih ću napraviti propeler. Eto ga. Posle ću uzeti Fix. Eto ga. I stavit ću ga ovako sa strana. Zatim mi treba Milky Way. On ide nazad. Super. A na Twix ću dodati par žele bombona. To je to. Ispao je sladoled Bombardiro krokodilo. Sad je moj red da vam pokažem kako se sprema pravi sladoled. Što da izaberem? Ove čokoladne kapljice su mi potrebne. Da. Sad ću ih rastopiti. Treba će mi vatra. Nekoliko minuta i to je to. Dalje uzimam kornet. Umočit ću ga u čokoladu. Posle umačem u plave konfete. Odlično. Izgleda predivno. Uzimam sladoled sa ukusom borovnice. Eto. Stavit ću ga u aparat za pastu i uključujem. Tako je. Ruke gore. Uplašili ste se. Dobro, ja se samo šalim. Želim da napravim lep sladoled u kornetu. Eto, ovo je pasta od sladoleda. Divno. Sada uzimam marshmallow. Napravit ću mom sladoledu oči. Divno. Posle vadim beli Toblerone. Eto ga. Umačem u plavu glazuru i jedan trougao. I ukrašavam njime moj sladoled. Da li vas ovo već podsjeća na tralalilo tralala, jeli? Uzimam želajkulu. Sečem. I dodajem mom sladoledu. Odlično. Ja sam uspeo. Bako, šta si ti smislila za unuku? Ja imam odličnu ideju. Istopit ću belu čokoladu. Tako je, mešam je. A sad ću uzeti kolač. A tačnije, papirni kalup od njega. Stavit ću unutra belu čokoladu. Eto. Kada se ona stegne, izvadit ću je. Super. Dodat ću detalj u obliku ručice. Ispala je čokoladna šoljica. Preslatko. A sad ću uzeti sladoled od karamele, čokolade i vanile. Da, svakog po kugli. I stavit ću u poslastičarsku kesu svaku kuglu. Eto. Posle ću istisnuti na foliju sve po redu. Eto. Uvijam sve to. A zatim istiskam sladoled u čokoladnu šolju. Lepota. A sad ću uzeti postolje. Stavit ću odozgo šolju sa sladoledom i lepo lice. To je balerina cappuccino. Mija, probaj. Wow, kako lepo i primamljivo. Hoću da probam prvo balerinu cappuccino. Ja sam njen fan. Ovo je veoma ukusan sladoled. A šta još ima? Krokodilo Bombardiro. Cool. Da probam. Ups, sve je palo. Ne želim ovo da jedem. Ovo je tralalero tralala. Sladoled izgleda tako neobično. I ukus je super. Ali ja svejedno dajem pobedu. Čekajte da razmislim. Da, Baki. Hvala, Mila. A sećam se da ti obožavaš balerinu cappuccino. Znam, sada želim sandvič. Tako sam gladna. Ajde, što spremite da jedem? Naravno, znam šta da radim. Za početak ću pripremiti tost.
Sačekat ću. O, sami su izleteli. Savršeno. Dalje uzimam Nutellu. I razmazat ću je po tostu. Posle ide kikiriki puter. I dodat ću bananu. Pokrit ću drugim tostom. A na tostu ću nacrtati čokoladnom glazurom neku ambalabu. To je žaba. A telo je od gume. Zanimljivo ispalo, jel da? Meni se sviđa. Super. Ostalo još par dodira. Tako je. Još malo i to je to. Ja sam završio. O, da, nije loše. O, moji tostovi su već gotovi. Da vidimo šta se može smisliti. O, da, stavit ću na tost topljani sir. Tako je. Posle ću staviti list zelene salate, paradajz, krastavce i pokrivam sve tostom. Na tostu ću nacrtati glazurom trulimero trulicino. O, lepoto, odlično mi ide. A zatim ću sve obojiti glazurom. O, ispalo je baš slično. Takva slatka mačka riba. Zadovoljna sam. Svaka mi čast, to je remek delo. Gledajte. To je užasno. Moje jelo će biti bolje. Gledajte, ja sam napravio tostove. Stavit ću na to salatu, dalje sir, šunku, italijanski sir, portugalsku šunku, holandski sir i francusku šunku. Preko ću staviti skup švajcarski sir. Pokrivam tostom, a odozgo ću nacrtati glazurom. Protopim. On mora imati veoma velike noge. Dalje prekrivam sve bojom. Da. Odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Još malo i završio sam. Mija, što pre probaj. Da, probaj, draga. Prijatno. O, dobro, jedva čekam. Počet ću sa sendvičem šefa. Probat ću. To je ukusno, ali malo suvo. A šta je ovdje? O, ovaj sendvič izgleda baš lepo. Ali unutra je samo povrće. Fuj, to je užasno. Ja mrzim povrće. O, kakav sladak sendvič. Sad ću ga probati. Wow, ovdje je sve što tako volim. Obožavam slatke sendviče, a brat je 100% pobedio. Pobede mu je. Bravo, bravo. A sad mi napravite picu. Jel može? Hajde, čekam najlepšu picu. Sad čekajte, imam ideju. Ja ću prvi početi. Uzimam komad testa, razvlačim ga. Zatim pravim lepe ivice. Dalje ću stisnuti sos od paradajza. Razmazat ću četkicom sos po pici. Super. Odozgo ću sipati šunku, sir i prebaciti sve na pleh. Da. Ostalo je dodati pečurke i staviti sve u peć. Ostalo je malo sačekati. Pizza mora u potpunosti da se ispeče. O, već je gotova. A šta se dogodilo? Moja pizza se smanjila u veličini. Dobro, smislio sam. Neke posluži. Tun, sahu. Odlično. O, Nate, mili, probudi se. A vreme je da kuvaš. Šta je ovo? Ja ne umem ništa da pravim od testa. Šta da radim s ovim? Jednom sam video u crtanim filmovima da se testo može zavrtati na prstu i sve će ispasti. Ne, nije uspjelo. Okej, ići ću lakšim putem. Ja ću jednostavno naručiti picu. To će sigurno biti ukusno. Stigla je zamrznuta pizza. Nema potrebe da je odmrzavam. Stavit ću u frižider. Da, tako je. Ja sam smislio nešto mnogo dobro. Odlično, zatvaram. A sam frižider ću staviti na čizme. Kako teško. Tako je.
A frižider ću ukrasiti kamilom. Sad je to frigo, kamelo, bufo, fardelo. Odlično, Mili. A ja sam odlučila da napravim picu na tiganju. A dodat ću malo brokolija za zdravlje. Prebacujem sve na tanjir. Eto, svi imaju neko zanimljivo serviranje, a ja nisam ništa smislila. Pa dobro, šta da se radi? A Mija, probaj. Prijatno. Wow, kako sve zabavno izgleda. A želim da vidim šta je unutra ovog frižidera. Wow, tamo je pizza. Sad ću da probam. Moji zubi. Pizza je ledena. To nije u redu. A šta je ovdje? Tun, sahur. On mi je doneo malu picu. Sad ću probati. Ukusno. A šta još ima? Ova pizza u poređenju sa ostalima izgleda baš dosadno. Znate šta? Odlučila sam da je pobedio šef! Zaslužio sam ovu pobedu. Ja sam najbolji. Mjau. Ema, šta želiš? Pokaži nam. Ja hoću čokoladnu fontanu. Spremite mi, molim vas. Okej, a bit će urađeno. Treba će mi mlijeko. Otvaram i sipam sve u šerpu. Da, a zatim uzimam nekoliko čokoladica i dodajem u šerpu sa mlijekom. Sada sipam mlečnu čokoladu u fontanu. Kako lepo curi čokolada. A sada uzimam riblji repovi. Obožavam ih. A nabošću repovi na štapići. Mislim da je tog dovoljno. Prijatno. A ja ću sipati Skittles u fontanu. Da, tako je. Hoću da moja fontana bude ukusna i šarena. A sada treba istopiti bombone. Treba mi više vatre. Da, tako je. A krenulo je. Kakva lepota. Nevjerovatno. Uspeo sam. Svaka mi čast. Mislim da je dovoljno. A ja ću napraviti zdravu fontanu. Prvo ću umutiti u blenderu brokoli, španać i rukolu. A dodat ću malo vode i promiješati sve to. Savršeno. Sipat ću sve to u fontanu. Bit će jako ukusno. Ali to nije sve. Na štapić ću staviti paradajz, krastavac i šargarepu. Odlično, a moje jelo je spremno. Ema, probaj. Sve izgleda super. Čekajte, šta je to? Riba? Okej, hajde da probamo. Možda nije prava. Miriše kao prava. Znate, ne jedem to. Oho, je li to fontana od povrća? Probat ću, a nikad pre nisam probala takvu. Zanimljivo. Nije nešto. Ne sviđa mi se. Opa! To je marshmallow. I fontana je tako lepa, šarena. Jedva čekam da probam. Wow! Kako ukusno! Mnogo mi se sviđa. Njam, njam. Ova fontana je pobedila. Pa to je moja fontana. Ja sam pobedio. Maco, to je super. Tu. Sad će jutarnje mlijeko izaći iz mene. Sada želim nešto u aparatu. Smislite šta da stavite u njega. Hajde, verujem u vas. Odlično, ja već imam ideju. Napravit ću aparat sa žvakama. Žvake moraju biti okrugle. O da, to je najlepša žvaka na svijetu.
Imam hubabubu različitih boje. Prvo treba sve razvaljati. Super. A sad ću iseći krugovi. Da, tako je, odlično mi ide. Vadim jedan krug i pravim kuglicu od njega. Da. Još malo. Savršeno. Gledajte, to će biti žvaka za aparat. Napravio sam puno različitih žvaka. Sad ih mogu sipati u aparat. Da, izgleda ekstra. Može da se služi. Emi će se svidjeti. Mjau, a ja imam bolju ideju. Treba mi akvarijum sa mojim omiljenim ribicama. O, tako su ukusne, a mislim lepe. Uhvatit ću sve ribice mrežom. Odlično, a sad ću ih staviti u aparat. A gdje sam već sipao vodu, lepota. O, kako zanimljivo. Dakle, vreme je da i ja nešto napravim. Ja volim da pravim ukusnu i zdravu hranu, tako da ću iseći voće na kockice. Prvo ću iseći zmajevo voće, a zatim ananas, a zatim mango i pomoranđu. Da, svaku voćnu kocku ću staviti u kalup. Imam puno okruglih kalupa za led. Ostalo je samo sve preliti želeom. O, to će biti jako ukusno. Pokrivam i čekam da se stvrdne. A vreme da proverim. O, zaledilo se, odlično. Sad ću staviti sve ove kuglice u aparat. Da, to je zdrava verzija žvaka, koja neće pokvariti zube. Prijetno, draga. Wow! Jesu to ribice? Nevjerovatno. Možda mi se čini to. Pokušat ću da izvadim jednu. O ne! Nije mi se učinilo, to je prava riba. Neću to jesti. Dobro, probat ću nešto drugo. Ovo izgleda lepo i liči na aparat sa žvakama. Roze žvaka. Sviđa mi se. Također mogu napraviti balon. Super. Akvarijum ću skloniti. A šta je ovdje? Zanimljivo. Opa! Ispali su žele bombone. Ukusno. Sviđa mi se. Ovaj aparat je pobedio. Želim još. Stvarno? A moje zdrave bombone su najbolje. Sada morate spremiti nešto sa jagodama. Sigurna sam da ćete uspjeti. Sa jagodama? Dobro. Mjau. Naravno. To je lako. Hoćeš jagode, znači? Dobro. To će biti najlakša runda za mene. Dakle, trebaju mi jagode. Nabošću jagode na štapić. Ovako. Da. A sada uzimam čašu sa jagodama i stavljam štapić unutra. Super. Ostalo je dodati još par štapića. Lepota. Moj super desert je skoro spreman. Ema će biti oduševljena kad vidi ovu kulu od jagoda. To je to. Mogu početi da ukrašavam. Dodat ću krem od vanile. Tako je. I ukrasit ću sve kolačima. O da, kako slatko. Jeste vidjeli šta sam napravio? Mjau, nije loše. Iako bolje da moji mačji oči to nisu vidjeli. Ja sam smislio nešto mnogo bolje. Uzimam balon, umačam ga u čokoladu
A sad će mi trebati oštra mačja kandža. Eto, nema više balona. Odlično. Ovom čokoladom ću pokriti kulu od jagoda. A zatim ću dodati malo detalja. Da li vas to podsjeća na nekog? Ja sam već isekla jagode. A planiram da napravim cheesecake sa jagodama. Sipat ću jagode u kalup, a gde sam već stavila keks. Odlično. A sada dodajem fil i stavljam u rernu da se sprema. To je to. Pogledajte kako to lepo izgleda. Ema, završili smo. Wow, koliko jagoda! Super! Hoću da probam prvo ovu kulu od jagoda. Kako ukusno! Želim još! To je nevjerovatno! Da, mnogo mi se sviđa. Šlag i jagode su odlična kombinacija. A sad ću probati ovaj cheesecake. Odmah mogu reći da je to spremila baka. Njen kolač odmah prepoznajem. Dakle, ostalo je posljednje jelo. Ne vidim jagode, a verovatno treba istopiti ovu čokoladu. Upravo sam. Pogledajte, čokolada se topi, a vidim jagode. Mogu probati. O Bože, šta može biti lepše od jagode u čokoladi? Mačak je znao šta treba spremiti. Dakle, ovo jelo je pobedilo. A mjau, da, ja sam najbolji mačak na svetu. A naučit ću i vas da kuvate. Što? Tako mala lizalica? Tužno. Moli, a vidi kolika lizalica je kod mene. Što? Oho! Da, ja sam dobila najveću lizalicu. Ti si luzer. Što? Hej, prestanite da mi se smete. Ali moju lizalicu je zgodno staviti u usta. Da, baš je slatka. Jao, kako je zabavno igrati se sa štapićem. Hoću još. Dosadila si mi, eto ti. Pusti me. Jao, moj prst kako boli. Lizalica, dođi kod mene. Wow, kako je ukusna. Ne mogu da je zagrizem. Znam, razbit ću je. Eto ti. Da, tako je. Sad je mogu pojesti. Da, to je mnogo ukusno. Poješću svaki komad. To je to, završila sam. Hajde, sad ti. A šta ja da radim sa njom? Čekić? Ne, uzet ću ovo. Da, ovaj čekić mi više odgovara. Eto ti. Jao, to je baš teško. I još jedan udarac. I još. Kad će se već razbiti. Još malo. I... konačno sam je razbila. Devojke, poslužite se. Baš ti hvala. To je mnogo ukusno. Da, oduševljena sam. Jao, kako mala ajkula. Preslatka je. Oho. A ovo je moja ajkula. Pogledaj, mnogo veća. Jao. Da, devojke. Kod mene je najveća ajkula. Mnogo je zabavna. Hej, devojke. Ja sam prva. Gledajte, sad ću je probati. Da, mnogo ukusna. To je bilo super. Hajde, sad ti. Okej, sad ću da je probam. Jao, zašto je tako gumena? Šta je ovo? Ne mogu da je zagrizem. Hajde. To je nemoguće. Šta da radim?
pomozi mi. Hajde da je podsepamo. I vuci. Još malo. Ups. Izvini, žao mi je. Sad ću probati taj repić. Wow, baš je lep. To je bolelo. Opa, slatkiš. Hej, daj mi da zagrizem. A ne može. To je moja ajkula. Hvala što si je podigla. A šta gledaš? Sad je tvoj red. Znam, ali prvo moram iseći svoju ajkulu. Treba se pripremiti. Da, sad sam kao pravi ninja. Gledajte. Oho. Kija! O, da, uspelo je. Treba iseći svu ajkulu. Odlično mi ide. Još malo i gotovo. Sad mi trebaju lopatice. Bacit ću sve ove komade u vazduh. A zatim uhvatiti ih ustima. Gledajte, to će biti baš moćno. O, da, tačan pogodak. I još jedan, i još. Da, svaka mi čast. Wow, nevjerovatno. Hvala, devojke. Bravo. Hvala još jednom. O, to su nudle. Joj, ljute nudle. O-o. Da, ja sam imala manje sreće. Ali ne najmanje. Ojoj, devojke. Plašim se da jedem to. Izgoreću, umreću. Hajde, ti počinješ. Što, ja? Ali ne želim da jedem to. Okej, probat ću malo. To nije loše. Ili jeste. Pušim se. Prošlo je. Dobro je. Sad ti. Ja? Ne. Molim vas. Čekaj, vatrogasna inspekcija je tu. Hajde, sad možeš da jedeš. Dobro, hvala ti. Spremna sam da pojedem to. Ali budi tu. Budi spremna da me ugasiš. Za sad je sve u redu. O, ne. Seća vatru. Kakvo olakšanje. Hvala, baš si na vreme. Sad ti. Okej, sad se ne plašim da jedem to. Spremna sam. Uradit ću to. Hej, poranila si. Nisam još ni počela. Morala sam da proverim da li to radi. Okej, nemoj više to raditi. Aha, vidim sve. Nemoj me polivati napred. Dobro, počinjem da jedem ljute nudle. O, da, moram se ubrzati. Da, odlično mi ide. Jao, ne mogu više. Sad ću izgoreti. Hitno, treba mi voda. Čekam pravo vreme. Voda, kažem, treba mi voda. Jao, ti si kao zmaj. Mislim da je pravo vreme. Ma ne, rano je još. Gorim. Prošlo je. Joj. Baš ti hvala. Bilo mi je drago da pomognem. Bravo. Da, bila si odlična. Hvala, devojke. Što? Tako mala žvaka huba buba? To je baš tužno. Jao. Da, kod mene je srednja žvaka, zadovoljna sam. Ojoj. Da, ja sam imala najviše sreće. Pogledajte kolika mi je žvaka. Ajoj, kakva mrva. Nemoj da pukneš. To nije smešno. Neka je moja žvaka najmanja, ali sigurno će biti najukusnija. Sad ću je probati. Jedva čekam.
Divna je. Naduvat ću balon. Gledajte. Šta? Balon? Ne vidim ga. Sačekaj. Pogledaj sad. A sad vidim. Ajoj, to je presmešno. Samo kroz lupu i može da se vidi. Tako je, mali. Okej, sad ću ti pokazati moj balon. Biće mnogo veći. O, da. Ova žvaka je prelepa. Spremna sam da napravim balon. I eto ga. Kako ti se čini? Nije loše. Ovo? Gledajte sad vi moj balon. To još sigurno niste vidjeli. Jao, koliko žvahe. A bili ste u pravu. Baš je ukusna. Treba pojesti svu žvaku i tek onda duvati balon. Da, odlično mi ide. Ne smem da se zaustavljam. Ješću na puno različitih načina. Mogu pojesti ovako. A zatim ovako. Jao, blago meni. To mi nikad neće dosaditi. Poslednji komad i gotovo. Spremna sam da pravim balon. Gledajte koliki će biti. Jao, prevelik je. Plašim se. Ups. Oho, devojke prave nove kućice. Konačno sam vas pronašao. Imam narudžbinu za vas. A vi ste naručili sladoled. Aha, vi ste čokoladicu. Ups, izvinite. Kod vas je bila pizza. Izvolite. Joj. Moram da idem. Stavite 5 zvezdica u aplikaciji. Ovo je nenormalno. Sve ostalo na krovu moje kuće. Wow! Sladoled je baš lep. Smislila sam kako ću ukrasiti svoju kućicu. Stavit ću sladoled u kantu, dodati malo roze mlečnog koktela od jagoda i par krofni. Također ću dodati moju omiljenu šećernu vunu i puno cornflakesa. I na kraju ovu tešku roze farbu. Dobro je, uradila sam to. Dakle, ostalo je sipati tu kantu sa mojom domaćom farbom na krov. Tako je, polako. Oho, tako lepo. Konačno sam završila. Sad je vreme za ukras. Treba će mi šlag. Da, to će biti nevjerovatno ukusno i lepo. Umućeni šlag obavezno treba posuti lepim šarenim konfetama. Sipat ću što više. Točno, nešto nedostaje. Ovo je završni dodir. Gotovo. Kakva lepota. Hajde, otvaraj se čokoladice. Juj. Kako ja da ukrasim svoju kuću? Ideja. Stavit ću par M&M's bombona na čokoladu. A sad je treba naduvati da bi postala ogromna. Da, savršeno. A sada dižem i stavljam čokoladu na krov. Savršeno. A šta je kod Britney? Tek sam se probudila posle napada pice. Jel je barem ukusna? Kako lepa. I miris je ekstra. Znam šta da radim sa njom. Bacit ću picu na krov i tako. Ovo je najukusniji krov koji sam ikad vidjela. Devojke, svaka čast. Idemo dalje. Samo pogledajte ovu krofnu. Izgleda tako ukusno. Ona definitivno mora ukrasiti moju kuću. Baš mi se sviđa. A na zidovima neka budu lizalice. Wow, prelepo. Želim još da napravim šećernu ogradu. Stavit ću par štapića ovdje i ukrasiti mašnicom.
O, divno! Kao da sam u svom najslađem snu. Chloe ne ulazi u moje dvorište sa tom čokoladom. Jel tako? Sad ću i ja srediti svoje dvorište, a tebe neću zvati. Jel ti jasno? O, da, obožavam ove bombone Maltesers. Izgledaju sjajno. Ova bombona je suvišna, a rado ću je pojesti. Cool! Dodat ću još par šarenih M&M's bombona, a sad ću napraviti ogradu od čokolade Kit Kat. Divno, veoma mi se sviđa. A šta je kod Britney? Već sam počela da ukrašavam kuću svojim omiljenim pomfritom. Odlično, a sad ću napraviti ogradu od teglica sa sosom. A sad ću ukrasiti kuću mojim omiljenim hamburgerima. Okačit ću to ovdje. Jao, rado bih to sve pojela. Ali želim da moja kuća bude što lepša. Oduševljena sam. A sada moram da stavim pizza ramu na prozor. Cool! Wow, Britney je baš lepo sve ukrasila. Jao, moram da pazim. Sad ću napraviti stazu od Oreo keksa. A na travnjak ću staviti čokoladnu fontanu. Probat ću dok niko ne gleda. Odlično! Mnogo mi se dopade ovi patuljci, ali treba da ih malo ulepšam. Potopit ću ih u čokoladu. Eto, sad imam fantastične čokoladne patuljke u dvorištu. Kako ti se čini, Roxy? Cool! A ja ću imati stazu od moje omiljene žvake Huba Buba. Ona je tako ukusna. Hoću još da uzgajem ogromnu lizalicu na travnjaku, kako bih uvek mogla da se zasladim nečim ukusnim. Treba je malo zaliti i gotovo! Baš je lepo. A ja spremam hot dogove ovdje. Ćao, devojke, kako ste? Hoćete skrenuti na hot dogove? Mislim da devojke nisu fanovi hot dogova. One više vole nešto slatko. Ajde da nastavimo. Kućica iznutra izgleda tako dosadno. Moram nešto smisliti. Sad ću sve popraviti. Ovdje ću staviti sto i stolicu. A ovdje nekoliko aparata sa gaziranim pićama. I pakovanja sa mojim omiljenim McDonald'som. Poješću nešto za inspiraciju. Šta još mogu dodati? Znam, nedostaje svetla ovdje. I još velika slika Coca-Cole. A ovdje neka bude pizza daska. Gotovo. Moja kuća izgleda prelepo. Super. Sad ću pokušati da bacim. Opa, pizza sa pečurkama, cool. Moja kućica iznutra je tako mračna. Moram nešto smisliti. Stavit ću ovdje policu od čokolade i sve za čajanku i čokoladnu mačkicu. Ipak ne, bolje da pojedem ovu mačku. Baš je lepa. Tačno, moram doneti frižider sa slatkišima ili ću pojesti celu kuću. Pogledajte koliko čokolade ima unutra. Rado bih pojela ovu čokoladu, ali bolje da je iskoristim za ukras. Da, okačit ću slike mojih omiljenih čokolade na zidove. Mars, volim ga najviše. A ovdje ću staviti lampu, kaktus i kasicu prasicu. Oduševljena sam. Samo pogledajte moju jasnu krofnu. Izgleda tako sjajno. A ovdje ću staviti sto gdje će stajati vaza sa svežim lizalicama. Lepota. A ovo je oslonac za noge. Ovi zidovi izgledaju tako dosadno. Ideja. Mogu ukrasiti zidove sa marshmallowom. Biće baš slatko. Da, nevjerovatno. Moram nešto uraditi sa plafonom. Tačno. Tu će biti moja omiljena šećerna vuda. Pogledajte. Sad imam plafon od šećernih oblaka. Tu će biti osvetljenje. Čarobno. Oduševljena sam. Wow, devojke, vaše kuće izgledaju nevjerovatno lepo. Sad će vam Kate pokazati šta želi.
Wow, kakav veliki izbor. Izabrala je picu. Hajde da počnemo. O, odličan izbor. Ja sam majstor za picu. Sad ću napraviti testo za picu od najboljih sastojaka iz Italije. Razbijem jaje i mešam to sve. O da, moje mekano kao jastuk testo je spremno. Sad ću ga razvaljati. Pravi italijanski kuvari to rade isključivo rukama. Okrećem. Tu je najbitnija stvar da ne ispustite testo. Oho, šefe, to je baš moćno. Hoću ja tako. Jo, ispustila sam. Dakle, nisam se sprijateljila sa testom, ali imam odlične odnose sa žvakom. Sad ću napraviti od nje testo za picu. Potrebno je samo prožvakati puno žvake i naduvati veliki balon. Jao, šta je to bilo, unuče? Sve ide po planu, ne brini. Sad ću oblikovati testo u krug. A šta dalje? Sada trljam sir kao da sviram violinu. Pogledajte. Aha, sir mi ne treba, ali čokolade će biti taman. Sad ću i ja odsvirati nešto. O da, odlično mi ide. Gotovo. A šta baka radi? A baka već seče paradajz za picu. Šta? Paradajz? Ne, ja imam nešto bolje. To su žele pice. Sad ću ih staviti na moju. Savršeno. Može se peći. Stavljam u rernu i čekam neko vreme. I ja sam skoro završila. Dodajem sir, salatu i paradajz. Jeste shvatili šta sam napravila? To je pizza sa zastavom Italije. A ja ću seći tanke kriške salame za svoju picu. Sad mi treba sočan paradajz. I jao, kakav sladak paradajz sam uzgajao. I stiskam paradajz sos na testo. Tako je. Zatim dodajem sir i salamu. Odlično mi ide. I naravno, treba mi bosiljak. Miris je divan. Odlično, može se staviti u peć. Wow, Mandy, bako, vaše pice izgledaju nevjerovatno. O, tako lepo mirišu. Maloj Kate će se sigurno dopasti. Izgleda da Mandy ima neki problem sa picom. Jao, sad više nije tako lepa, ali bitan je ukus, zar ne? Jao, šef dolazi. Oho, šefe, napravili ste odličnu picu. Svaka čast. Kate, možeš probati. Jao, kakva lepota. Joj, šta je to? Ne sviđa mi se sestrina pica. A nisam vidjela takve u Italiji. A ova izgleda veoma lepo i slatko. Sad ću je probati. Nije loša, ali nisam ni oduševljena. A šta je ovdje? Joj, kako se sir razvlači. Jedva čekam da probam. Odlična pizza, baš kao u Italiji. To je pobjeda. Šefe, čestitam, pobedili ste. Vi ste majstor za italijanska jela. A sada idemo da istražimo kinesku kuhinju. Da vidimo šta se jede maloj Kate. Drugari, napišite u komentarima hranu koje države najviše volite. O, hoću kineske rezance. Razumeo sam, sad ću vam pokazati kako se to radi. Eto vam povrće. Tako se seče povrće u Kini. Gotovo, sada to sve stavljam u tiganj. Dodajem škampe i malo ulja. A sada vatra. Odlično, treba malo sačekati. Ne zaboravite da sam pre svega šef, a tek onda samuraj. Ojoj, šefe, da li hoćeš da nas zapališ? Skloni ruke, bako. Ne može. Rekao sam ne. Dobro, dobro. Kakav divljak.
Ja pažljivo kuvam povrće i rezanci u šerpi. Želim da spremim rezanci u boji za moju slatku nuku. Pogledajte ovu lepotu. Nešto nedostaje. O, tačno. Štapići su uvek kod mene. To je to. Završila sam. A kako ti se čini, Mandy? Bako, zašto tako sve komplikuješ? Imam bolju ideju. Samo ću preliti instant rezanci kipućom vodom i to je to. Tajna genijalnog jela je jednostavna. Jao, pakovanje je puklo. Joj, kako vruće. Hitno mi treba nešto hladno. O, sladoled će biti super. O da, savršeni rezanci. Dodajem punjenje. I škampi. Tako je. Ovo jelo je genijalno. A sad je najvažnije. Jednim udarcem ću napraviti kineske štapići. Odlično. Završio sam. Prijetno. Jao, treba hitno nešto smisliti. Tačno, sladoled. Sad ću spremiti ukusni rezanci. Treba samo provući sladoled kroz mlin za meso. To nije teško. Prelivam to sve karamelom i gotovo. Oho, Mandy, to je baš neobično. Jesu svi spremni? Onda hajde da probamo. Wow, kakva zanimljiva jela. O, šta je ovo? Škampi? Fuj, mrzim morske plodove. Bez njih izgleda bolje. Probat ću. Fuj. Čudan ukus. Ne sviđa mi se. A šta je ovdje? Wow, ovi rezanci izgledaju nerealno. Sad ću ih probati. Čekajte, je li napravljena od brokolija? Fuj, mrzim povrće. A šta je ovdje? Sad ću probati. Ne razumijem, šta je to? Dobro, sad ću probati. Wow, pa to je sladoled sa karamelom. Prelepo. Mandy je pobedila 100%. Da, nemojte se čuditi. Mandy je najbolja. Čestitam ti, draga. Ti si najbolja u kineskoj kuhinji. A sad ćemo probati američku hranu. Hajde da vidimo šta će Kate izabrati. Baš me zanima šta će to biti. Kate, dušo, šta želiš da pojedeš? O, želi hamburger? Nema problema. Jeste vidjeli ovaj komad mesa? Sad ću ga srediti. Napravit ću od njega mleveno meso za buduće pljeskavice. Obavezno treba dodati biber. A sada moj omiljeni deo. Treba istući meso. Potrebna mi je savršena okrugla pljeskavica. Sad je stavljam u tiganj. Moram je ispržiti sa dve strane. O, šta je to? Ja od čega napraviti savršen krug? O, tačno, uzet ću poklopac od čipsa od svoje unuke. Imaju baš onaj oblik koji je potreban za moju pljeskavicu. Tako je, formiram pljeskavice. Sklanjam sve suvišno i stavljam u tiganj da se prži. I obavezno treba namazati lepinje kečapom. Tako je. Sada sve sastojke treba pravilno poređati. Gotovo. Jao, izgleda da sam nešto zaboravila. A, tačno. Treba američka zastava. Bakin hamburger je spreman. Moja lepinja je odlična. Sad ću otvoriti. Dodati malo sosa. I što više salate. Odlično. Zatim ide velika pljeskavica. Luk i paradajz. Jednim oštrim pogledom ću ih iseći. Gotovo. Sipam sos. I pokrivam sve to svežom mekanom lepinjom. Najbolji hamburger je spreman.
Najbolje je kod mene. Šta? Jeste li već završili? A šta ću ja? Dakle, moram se ubrzati. Lepinja, sos, salata, smrznuta pljeskavica. Čekajte, ne može tako. Ruka gvozdenog čoveka, evo je. Sad ću brzo spremiti ovaj hamburger. Tako je bolje. Sada treba sir. Obožavam sir. Mislim da će tog biti dovoljno. U stvari ne. Dodat ću još malo. I još. I još. Da, tako je. Sira nikad nije previše. Super! Moj sirni hamburger je spreman. Da, to je prava sirna bomba. Ne! Moj hamburger! Mandy, smiren sam. U stvari nisam. Šta si uradila? Sad ću te naučiti pameti. Je li to neko ima problem? Ovi hamburgeri izgledaju veoma čudno. Zar niste bili u Americi? Zašto ne znate kako izgledaju hamburgeri? Ovaj hamburger je mnogo bolji. Sad ću ga probati. Baka se jako trudila, to se vidi. Prelep je. To je pobednik. Čestitam. Stvarno? Jesam pobedila? To. Hvala ti, srce. Šefe, ne brinite, sljedeći put ćete tačno pobediti. Dakle, hajde da vidimo šta se krije ispod ovih tajanstvenih kutija. Wow! Pa to su kućice. A Mia će praviti kuću u stilu McDonald'sa, a Tracy u stilu Baskin Robbins. Meni je malutka donela sos. To je odlična ideja. Hajde da ofarbamo kuću sosom. A zidovi ću ofarbati senfom. A krov neka bude crven. Koristit ću kečap. Ispalo je slatko. Tracy, a šta si ti smislila? Ja topim sladoled uz pomoć fena. Ostalo još malo. Hajde brže. Gotovo. A sad ću sipati sladoled na kuću. Wow, sad je roze. Kakav je to tobogan, Mia? Smislila sam da stavim ovdje ovaj tobogan da bi moja lutka mogla sa drugog sprata odmah da stigne na prvi. A dole čeka bazen sa lopticama. To je baš dobra ideja. I ja ću staviti tobogan. Da. I dole također bazen sa lopticama. Pogledaj, Tracy, šta sam još smislila? Hoću da ukrasim kuću pomfritom. Sad ću na sve prozore staviti ram od pomfrita. Da. A zatim ću izvaditi burger i oduvati sa njega susom direktno na kuću. Wow! On je sada u susamu. Sjajno. Nije loše. A ja sam smislila ramove za prozore u obliku glazure sa šarenim konfetama. Izgleda tako slatko. Da, baš mi se sviđa ta ideja. Zatim uzimam kornet, lomim ga na 2 dela i pričvrstit ću ga za kuću. A unutra ću dodati plavi krem. Sad će na mojoj kući biti sladoled. Wow, svaka čast, devojke. Hajde da vidimo šta će biti dalje. Brat, a jesi li sigurna da znaš da kuvaš? Sad će u kućici biti požar. A Mia, brzo popravi to. Nema veze, već sam našla idealnu kuhinju. Treba je samo instalirati. Biće sa aparatom za piće, fritezom i roštiljem za pljeskavice. Ovdje će moja lutka sigurno moći sve da spremi. Da, to je savršeno. Moja lutka je napravila mini pomfrit. Sad ću ga probati. Ukusno. Jao, nešto sam žedna. Već mi je sipala mini čašu kole. Hvala puno. Dakle, nastavit ću da sređujem kuhinju. Ovdje će staviti police za namirnice, a tu ću postaviti sto za izdavanje narudžbina. Okačit ću plakate i staviti ekran za reklame. Da, sada moja lutka može da prima narudžbine. Moći će da zaradi. Od prve zarade smo kupili
stolove i stolicu. Gledajte. Mada znate, ova stolica je prošljive. Grozna je, a uopšte se ne uklapa u naš stil. Bolje da stavim fotelje u obliku burgera. Da, to je druga stvar. Čak sam se i umorila. Tracy, što radiš? Kakav ukusan burger. Nisi mi pričala da imaš tako ukusne fotelje. Tracy, daj mi! Kako si smela da ga pojedeš? To je moje! Ali on je tako lep. Molim te. Dobro, i ja ću napraviti kuhinju za moju lutku. Rasporedit ću sve potrebno za pravljenje sladoleda. Različite konfete, sirupi i tako dalje. Odlično. Moja lutka će moći da sastavi bilo koji sladoled koji budu želeli klijenti. A ovdje ću staviti frižider. Tu će biti sto sa sladoledom raznih ukusa. Stavit ću još stočiće i fotelje u obliku sladoleda, a na zidove ću okačiti plakate. I još ću instalirati aparat za sladoled. Da vidimo kako radi. Stavljam novčić. Čudno, ne odgovara. Treba uzeti veći. Hoće li ovako uspjeti? Da, super! Sad ću probati. Wow, ovo je prelepo. Stop, šta se dešava? Moja lutka se smrzla. To nije u redu. Smislila sam. Uzet ću papir i seći ću ovakvu šaru. A zatim ću dodati detalje. Da, tako je. Pogledajte, ispala su prava vrata u obliku sladoleda. Zalepit ću ih ovdje. Savršeno. I ja sad imam vrata, ali u obliku pokrita. Da, savršeno su se uklopili ovdje. Eto, završili smo sa prvim spratom. Jo, kakva komplikovana igra. Treba se maksimalno koncentrisati. Ne, lutko, ne sada smetaš mi. Pa šta je bilo? Jo, izvini, moja draga. Još nismo završili tvoju kuću, da? Hajde da ti napravim zonu za igranje. Ovdje će staviti konzola. Na zidove ću okačiti plakate. Tu će biti garderoba, ovdje krevet u obliku burgera. Možeš da se odmoriš. Hajde, uživaj. Jao, Mija, tvoja lutka je već ogladnela. Šta ćeš da radiš? Znam šta da radim. U ovom krevetu ima tajna polica, a unutra je led burger. Prijetno! Odlično! Sada mogu da igram telefon dok moja lutka igra konzolu. Mija! Jao, ona me ne čuje. Dobro, neka je. I ja ću napraviti spavaću sobu za lutku. Ali moj krevet će biti od sladoleda. Obožavam sladoled. Dakle, stavit ću krevet, okačit ću plakate, raširiti tepih. Tu će biti ormar, ogledalo i aparat sa konfetama. Da, sada moja lutka može ovdje i da odmara i da jede kad god poželi. Sjajno, uvek sam sanjala o beskonačnom sladoledu. Dakle, hajde da probamo sladoled koji je napravila moja lutka. Super! Mija, baci 5. Ja, dobro, ona je zauzeta. Drugari, napišite u komentarima čija vam se spavaća soba više sviđa. Mija! Ona me i dalje ne primećuje. Dobro, ja već pravim treću sobu. Želim da stavim ovdje tobogan, bazen sa lopticama i igračke. Okačit ću plakate na zidove, a tu će biti ljuljaška. Moja Barbie obožava da se ljulja. Sjajno. Mija! Jao, Mija, ovo mi je dosadilo. Odmah mi daj telefon. Ponašaj se normalno. Treba da pravimo treću sobu. A koliko sam igrala? Potpuno sam izgubila pojam o vremenu. Moje oči su već crvene. Eto, stavi hladan sladoled. Odlična ideja, hvala. Da, bolje mi je. Dobro, a sada treća soba. Ovdje će biti kućni bioskop. Stavit ću burger, televizor, okačiti plakate i dodat ću zvučnike sosove, a tu će biti fotelja
Sada naše lutke mogu zajedno da gledaju smešne klipove. Cool! Da, uspele smo. To je super. Naše kuće su ispale tako svetle. Mija, svaka nam čast. Daj 5. Eto! Zdravo, zdravo! A šta bih htjela da jedem? Tačno! A želim burger, molim vas. Vaša narudžbina je pripremljena. Sad će Bras pripremiti savršen burger za vas. Prvo treba promešati mlijeko i brašno. Aha, mešam. I stavljam lepinju da se peče. Ali prvo moram dodati susam. Eto, savršena lepinja je spremna. Sad je treba preseći na 2 polovine. Sastavljam burger, lepinja, pljeskavica, salata, sir i lepinja odozgo. Gotovo. Miris je prelep. Prijatno, Barbie. Ovo je baš ukusno, hvala. Baš nam je drago. Kod moje Barbie je došao klijent. Hajde da napravimo sladoled. Šta vi želite? Dajte da razmislim. Ja sigurno želim ovaj sladoled. Važi. Dakle, sečem i jagodu. Tako je. Zatim gnječim u pire. Odlično. Nakon toga gnječim borovnicu. I dodajem malo pavlake. Mešam. Da, dobila sam raznobojni sladoled. Uzimam kornet i sastavljam roze kugla, zatim plava i konačno bela. Gotovo. Sad ću da probam. Ovo je baš dobro. Devojke, svaka vam čast. Odlično ste odradile. Sada imate kuću za ljubitelje burgera i posebnu kuću za ljubitelje sladoleda. To je sjajno. A šta se vama više dopalo? Pišite u komentarima.